Zahvaljujem. Ja, evo, sada je upravo godinu dana, tačno godinu dana kako je se krenulo sa ovom praksom, odnosno kako je vladajuća većina krenula sa ovom praksom podnošenja amandmana na prve članove prve tačke dnevnog reda, i to uvek preko 300 ili 350, tako da bi se 300 puta 2 potrošilo ni 600 minuta predviđenih za raspravu u pojedinostima. To se nekada ne vidi tako jasno, pogotovo ne u te prenosu, građani to ne mogu da vide kada krene neka polemika, rasprava poslovnika i slično, ali u suštini od tada, evo već godinu dana tačno, svaka sednica, svaka tačka je zapravo kontaminirana tom praksom koju ponavljam i naglašavam, svidjelo se to nekom ili ne, prosto ne postoji, praksom koja i kakva ne postoji nigde u parlamentarnom svetu. Da vladajuća većina podnosi amandmane na svoje predloge zakona, da onda vlada naravno odbaci te amandmane, a da se na taj način uskrati mogućnost opoziciji da raspravlja o nekim konkretnim stvarima. Šta to konkretno znači u praksi? Mi sad imamo predlog budžeta, među svim drugim tačkama, kao najvažniju, naravno, stvar, najvažniju stvar, ma su sve važne, koju ova Skupština donosi i treba da donese u toku jedne godine. I što se direktno utiče na život građana. U tom budžetu ima razne stvari. Neke su dobre, neke su manje dobre, neke su prihvatljive, neke su manje prihvatljive. Ali jeste neobično, ja bih rekao i skandalozno, u svakom slučaju veoma loše, da se o tim argumentima za i protiv prosto neće moći raspravljati u pojedinostima, nego ono što smo rekli u načelu. Recimo, ja smatram da stavka od 250 miliona evra za nacionalni stadion je pogrešna, ne treba da postoji mnogo veći prioriteti. Poslaniče, neću dozvoliti sada da raspravljate o tački koja nije na dnevnom redu. Predsednice, to je... Jer raspravljamo o pojedinostima. Da, ali do to je poenta moje govora. Poenta vaše govore da odbijate da vaše vreme potrošite na predlog zakona koji je u fokusu vašeg interesovanja. Naprotiv, predsednice. Znači, nemojte da mutite ovde vodu kako vas neko sprečava da govorite o tački dnevnog reda za koji ste vi zainteresovani i o amandmanu koji ste eventualno predložili o sredstvima koje su izdvojene za izgradnju nacionalnog stadiona, pa vi dajete sebi za slobodu da o tome pričate na amandman na član 1 predloga zakona koji smo počeli da raspravljamo. Znači, dužna sam da usmerim poslanike da govore na amandman koji je predložen ovde na prvu tačku. A poente, čemu to mislim? Želim da govorim šta ja hoću, jer neću da sedim onda kada bude predlog zakona o budžetu. Ne mogu da dozvolim da se ovde plasiraju javnosti izmišljotine o radu parlamenta i da o tome baš učestvuju poslanici. Ne znam da li ste me razumeli, mislim da ste me savršeno razumeli šta sam rekla. Da. Predsednice, ja sam vas razumeo, ali ne znam da li ste vi razumeli ili da li ste svesni kako izgleda ova rasprava u pojedinostima svih ovih 12 meseci unazad. Dakle, podnose se amandmani koji nemaju veze, ali dakle nemaju veze sa budžetom. I do budžeta nećemo ni stići. Sasto sam htela vam skrenem pažnje, meni možete oduzeti reč, možete me kazniti, kao što je radio vaš kolega, ali ja mislim da prosto javnost treba da zna da mi o najvažnijim, najozbiljnijim stvarima koje se tiču budžeta nećemo moći da raspravljamo, jer će svo vreme otići na prvih ovih na prve tačke prvoga, prve... Moram da vas prekinem zato što opet iznosite neistinu o radu parlamenta Republike Srbije. Mi svih 12 meseci radimo striktno, ali striktno po poslovniku o radu Narodne skupštine Republike Srbije. I svako ima vreme onoliko koliko je zadobio na izborima. Ni manje, ni više. I ako imate amandmane koje ste napisali na određenu tačku dnevnog reda, vi iskoristite svoje vreme ili vreme koje ste zadobili pravljenjem nekakvih novih poslaničkih grupa i pričajte o tome. Ali nemojte ovde da govorite da je
da nešto nije u skladu sa Poslovnikom o radu Narodne skupštine, kad je striktno, nađite mi odredbe Poslovnika o radu Narodne skupštine koje ne odgovaraju načinu rada plenuma u poslednjih 12 meseci. Tačno mi nađite te odredbe i izgovorite ih ovde javno. Član taj, stav taj i tako dalje. Nećete ih naći, a konsultujte se sa kolegama i sada Saveza za Srbiju, a ranije nešto drugo, koji su pisali ovaj poslovnik, jedan najčešće sedi ispred vas kada dođe ovde na zasedanje, Nenad Konstantinović, i porazgovarajte sa njim i on će vam sigurno bolje rastumačiti poslovnik od mene, jer ko će drugi ako ne onaj koji je kreator poslovnika. On sigurno zna kako mu je namera bila kad je to pisao. I gospođa Gordana Čomić je bila u toj radnoj grupi, svi sede blizu vas kad dođu i lepo sa njima konačno raščistite tu situaciju, a molila bi vas da vaše vreme prištedite i iskoristite ga u momentu kada vam je to najoportunije i kažete građanima Srbije šta vam smeta. Ne mogu da izmislim neko drugo vreme kad ga niste zadobili na izborima. O